Manastir Kovilj, Petrovaradinska tvrđava, muzeji i stadion Karađorđe su samo neka od mesta koja su obišla deca sa Kosova i Metohije. Sa ovog putovanja će, kako kažu, poneti lepe uspomene. Meni je iskreno najlepše, mislim, lep mi je bio manastir Kovilj. Stvarno, taj manastir je prelep, a i sve ostalo što se nalazi u Novom Sadu. Meni se i dosta toga svidelo i očekivali smo tako da će biti baš lepo. Naša deca nisu mogla ni da zamisle da će sve ovo doživjeti u Novom Sadu i njihovi utisci su pozitivni, rekao je vođa puta Bojan Pavlović. Za decu tokom boravka je pripremljen jako bogat sadržaj i siguran sam u to da je ovo ne samo da je ispunilo njihova očekivanja, nego i prevazišlo. Možda njih i obraduju stvari koje su možda svakodnevnica za njihove vršnjake, ali za njih sam siguran da će ovo biti jedno nezaboravno iskustvo. Posetu je organizovalo preduzeće Vode Vojvodine nakon uspešno realizovane akcije sakupljanja novogodišnjih paketića za decu sa Kosova i Metohije. Direktor tog preduzeća Srđan Kružević poručio im je da neguju i učvrste drugarstvo, jer je to u sredini u kojoj oni žive najvažnije. Da svoje ličnosti, svoje porodice, svoje drugove branite sa svojim znanjem, sa svojim velikim drugarstvom, sa svojim prijateljstvom, da budete pametniji od svih ostalih. U nama imate zaista prave prijatelje koji vas nikada neće ostaviti ni na kakvom cedilu, niti prepustiti bilo kakvom problemu sa kojim se suočavate, da budete u tome sami. Za razliku od dece u našem gradu, uslovi u kojima odrastate naterali su vas da brže ojačate, ali treba da znate da ste ovde uvek dobrodošli, rekao je gradonačelnik Milan Đurić. Hoću vam kažem da znate da u Novom Sadu ste uvek dobrodošli, da u Novom Sadu imate prijatelje, mi smo grad otvorenog srca i nadam se da ćete se vraćati u Novi Sad i ova vaša poseta Novom Sadu, petodnevna, da će vam doneti neke nove prijatelje koje ćete upoznati, s kojima ćete nastaviti dalje i da se družite. U znak zahvalnosti gradonačelniku Milanu Đuriću i direktoru Voda Vojvodine Srđanu Kruževiću, deca sa Kosova i Metohije uručila su poklone.